Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Kao što ste mogli primetiti po naslovu koji je donekle specifičan, za današnji video pripremila sam vam reakciju na moje stare prijave za TV Lice prve televizije. To je bilo, ja sam nemogućnost da se setim koje godine, da li 2016. ili 2017. 2016. mi je mnogo daleko, 2017. nekako mnogo blizu, a ja mislim da je to bila 2016. godina, definitivno. Ovde su Ajša, Alfi i Mačka u istoj prostoriji. Znači, ja ne znam da li će se ovaj video uspešno privesti kraju, ali okej, probat ću. U svakom slučaju, dakle, kao što svi znate, okej, više i vrapci na grani znaju koliko ja volim javni nastup, koliko obožavam što snijam za YouTube i da sve ranije, pored toga što sam žela da budem glumica, žela sam i da budem voditeljka. Ajša, nemoj, molim te, ko Boga te molim, znači ne sada, ne sada. Alfi, pusti je. Dakle, ožela sam da li se budem voditeljka u nekom trenutku i to ozbiljno i baš tada ne prestanite, otišla ispod kreveta. I baš tada imala sam praksu na jednoj tada novo otvorenoj televiziji, to je bilo nešto preko fakulteta i obožavala sam taj osjećaj da sam se ja oslobodila te strane nekog straha i s obzirom da sam radila na video strahu od javnog nastupa, ovo je da kažem neki drugi deo tog videa, ja sam kažem par videa pominjala za tu svoju prijavu, a tada je bio konkurs za TV Lice prve i ja sam bukvalno rekla ok, ovo je napravljeno zbog mog života, ovo je, znači ova prijava je napravljena zbog mene, ne, ja ovdje moram da dobijem dakle ovaj posao, sigurno, ja sam toliko bila ubeđena u to i poslala sam prijavu, trebalo da se pošalje CV, ali ja sam bonus u CV da bi me, jel te, da bi osigurala da ću me zvati, poslala kratak i kao video CV, da sam otprilike to i još neke stvari prepričala, da kažem predstavila i usmeno. I ja sam dakle poslala bonus i taj svoj video CV u želji kako bi oni videli odmah da ja nemam problem sa javnim nastupom i kako bi sigurno prošla taj prvi krug prijave i da trebalo je dve fotografije da se priložu uz to, ako se ne varam. Tako da, sada ćemo pogledati tu moju prijavu. I ja sam tada bila jako nervozna, iako nisam imala tremu pred početak, kada je trebalo krenuti, jedna devojka me je snimala, ja sam se užasno nervozila i ne znam ni sama koliko smo to puta ponavljali. Tako da sad ćemo pogledati tu prijavu i umeđu vremenu nisam gledala, nisam iz straha, jer mi je sada taj javni nastup presmešan, iako sam ja tada mislila kako meni to baš super ide, jel te, i da nemam problem sa time. Tako da, hajde da pogledam, idem samo po svoj laptop. Prva prijava, pošto sam poslala još jednu. Jo, bože, nervozna sam. Dobar dan, moje ime je Katarina Bojović i radujem se što sam u prilici da vam se predstavim i na ovaj način. Student sam digitalnog marketinga, imam 24 godine, a digitalni marketing iz godinama postao moja velika ljubav. Pored toga, trenutno imam priliku da se oprobam i u radu na televiziji, u poslu TV voditelja. Tu priliku sam dobila zahvaljujući svom fakultetu, a uporedu sa time imam i svoj modni blog. Moda je moja velika ljubav, ali trudim se da je povežem sa ljubavlju pred kamerama i voditeljstvom. Tako da na svojoj Facebook stranici objavljam različite video formate, poput reportaža, intervjua i priloga. Kada sam videla konkurs za priključenje vašem timu, shvatila sam da je to moja jedinstvena prilika, tako da radujem se i nadam se da ću biti u mogućnosti da vam i uživo predstavim svoju motivaciju za priključenje vašem timu. Dobro. Nije bilo toliko strašno kao što sam mislila, bože, kosa mi je bila bukvalno plava, vidite kako sam sami sebi sada prečudala, odnosno 30 minuta treba da se vratim u tu boju, pošto neki su za, neki ne. Meni je sada u redu ovako, ali ne znam šta vi mislite. Imala sam tu i fiksu, pa se tada plašila da me neće zvati i zbog toga, između ostalog. U svakom slučaju, da, ja sam od prilike učila tekst napravljen, imala sam tekst pa sam to tako, jel te, sklepala, ali vidite koliko nisam bila prirodna, bukvalno nisam, ono, baš sam sva bila zgrčena i oko sada mislila da jesam prirodna i da tako treba i da je u redu, jel te,
ali s obzirom da sam prošla taj prvi krug i skakala treći, bila sam ubeđena gotovo, to je sudbina, mene će izabrati i nikoga drugog, i onda je stvarno trebalo u tom sledećem krugu da se predstavimo, da uradim ovo što sam ja već uradila. Ja sam bila u dilemi kao šta sad radim, da li počnem ovo isto, ali ja sam onda opet snimila, jel te, taj svoj kao video CV, s tim što se tada sama snimala telefonom, tako da hajde sad to da pogledamo. Samo da ga opustim i da smirim svoje životinsko carstvo. Mačka je nešto uradila. Iskrena da budem, ja mislim da ovaj drugi deo čak i kritičniji, ali zato što snimala sam se sama kamerom ovde u sobi i sad sam nekako još bila nervoznija jer kao drugi krug već ono nije bilo sve jedno, ali dotle sam i dogovorila, taj drugi krug nisam prošla, tako da hajde sada da pogledamo i to. Da, moje ime je Katarina Bojović i pre svega želim da vam se zahvalim na prilici da vam se predstavim i u drugom krugu prijave za novo lice Prve televizije. S obzirom da ste imali prilike da vidite moj CV i u video formatu, potrudit ću se da informacije koje ste već čuli ne ponavljam previše. Sad ja da naglasim ako nisu videli da sam već poslala jedan video. Pored toga vodim i svoj modni blog. Moj modni blog nastao je pre godinu dana u želji da sa svoje interesovanja upotpunim kroz jedan hobi. A rekla bih da moje glavno interesovanje je bilo ljubav prema javnom nastupu. Sada ovo više o tome ne ispričam. Trajala je još iz samog detinjstva i kroz moje odrastanje, kada sam se bavila glumom, učestvovala u različitim predstavama, priredbama, kao voditeljka vodila nekoliko panel diskusija i konferencija, a rekla bih da je moja glavna kruna interesovanja prema javnom nastupu bila prilika koju sam dobila pre 3 mjeseca da radim kao voditeljka na novo otvorenoj OKK televiziji. Tu priliku dobila sam zahvaljujući svom fakultetu, a rekla bih da je to bila i moja definitivna potvrda da vidim sebe u budućnosti u poslu TV voditeljke. Iz tog razloga jako se radujem što sam se našla u drugom krugu vaše prijave i nadam se da ćete imati prilike i u budućnosti bolje da me upoznate. Hvala vam mnogo i doviđenja. Ne, Alfi. I doviđenja. Hvala vam mnogo i doviđenja. E, neka sam im ja to rekla. Inače, ja sam bukvalno mnogo ubeđena da ću se kad tad naći u prilici da gostujem onako u jutarnjem programu Prve srpske televizije da im kažem. Znate, ja sam se jednom davno prijavila da budem voditeljka na vašoj televiziji i nisam prošla u drugi krug. Onako da im kažem, čisto da znaju. Ne, meni je to bilo neshvatljivo, mislim, nisam prošla ovaj, jel te, drugi krug i baš sam se razočarala. Sam onako mjesecima čekala i bila ubeđena da će mene neko pozvati, onako iščekivala sam taj mail, ja zaista nisam mogla da verujem da oni mene nisu pozvali i da, teško sam to prevodila, ali dobro, posle sam se svejedno posvetila YouTube-u i nastavila tu, da kažem, prosto uživam u tome i u toj svojoj ljubavi prema javnom nastupu i oslobodila i svoje najmanje strahove. Tako da, u svakom slučaju, poenta ovog mog videa je bila... Šta radi u videu? Bezbedno je, bože, vidite kako su se poređali. Poenta je bila da vam pokažem te neke svoje starije, korake, mislim starije, isto su bili kada i oni ostali vide i kako sam se tada ponašala, to kada sam konkurisala za jedan posao, koliko sam bila zgrčena i koliko je sve zaista stvar vežbe, i poenta je bila da se vi nasmejete kao i ja. Hvala vam mnogo što ste ostali sam do kraja ovog videa, nadam se da vas je nasmejao i nadam se da moje životinje nisu smetale koje su to okolo pravile džumbus. Vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Zdravo!